24. Ima dana ovaj april, 5 dana. 24. 24. 24. Da četiri petak, koliko april ima dana? 30. Prvi petak, 8. petak, 15. petak, 22. petak, 29. petak. Znači, 22. petak, 23. subota, 24. petak, 25. petak. Dobar dan. Dobar dan. Dobar dan. Svi se setili za higijenu. Tokom sastanka, gde ja sam se preznojila, sećaš da sam skinula i duks bila. Da. 30 ljudi, kol, gde sam se Jelena setila za to? Ma bre, imali su budžeti skroz, ne znam, ne bi ti niko ni dao, ja mislim. Svi su ćutali, a svako odeljenje budžeta uvek se javi neko za za higijenu, za higijenu, a za mene svi su ćutali. Hoćeš da ispušimo? Ja idem. Ja imam pola. Joj. E, sad, pošto su čutali, meni u hotelu ovde ništa ne pali, neku zupa, neka peru, da se snalazi kako bi. Ja da idem da glumim šeficu, ti moraš ovo, ti moraš ono. Ne želim. Nina i Maja mi opet ubacuju, uopšte se nisam obazirala na njih. Odakle ti ovaj upadač? Mi na vrbaška mi dala, ali da je vratim večer. Ja, ovo je kraj, pokazuju lica. Sa Zoricom sam završila, sa Majom sam završila, sa Linom sam završila. Nema sedenje više, smenje. Ne želim. Nema, brate, mili. Meni je tako pala energija. Nadam se da će... Da, umorna si, da? Da. Nadam se da će moji da mi pošalju čestitke i da će da mi kažu kada će ta slava malo da me digne, iskreno. Mm. I mi ona će da pošalje. Samo ne znam da li će da je unesu. Imamo vremena da spavamo. Da. E, o tome sam ti ja pričala. Nije se ona pokajala iz griže savesti. Uopšte neću pričati o Maji i Anjušu. Zamorili su mi mozak, znači, jedan i drugi. Ne, ali samo to sam htjela da ti kažem. Jel ti nedostaje, Maji, jel ti nedostajem, nedostajem ti. Pizda ti materin i dalje te gleda njegova žena.
nema ni gram savesti, ne želim da prokomuniciram. Ma bre, Mimon, dao joj je za pravo da se tako ponaša. Ako on nije mislio o svojoj ženi, ko da misli o njegovoj ženi? Ona. Znaš, kad joj je dao za pravo, on joj je bukvalno dao slobodu. On joj nije uopšte sad osjećaj da on ima nekog. Kako onda njoj da se stvori sam čovjek? Gde ćeš veći osjećaj, osim da znaš da ima dete i ženu na papiru? Ma Mima, okej, to možemo sad ti ja da kažemo. U realitiju pred milionima. To možemo ti ja da kažemo. Ali ona koja je zaljubljena i koja je klinka i koja je s njima zborila... Ne osuđujem Jelena, ali nema grižu savest, to hoću ti kažem. Pa kažem ti zato što nema... To je žalosno. Ona nema osjećaj, zato što... Nema osjećaj nikakav. Nije predstavljeno, njoj je predstavljeno da će ona imati život s njim napolju kad izađe. Okej, to da. Ona je tome maštala. Ništa ja to ne osporavam. Ništa, apsolutno. Ali da i dalje nije svesna, da i dalje kao, a jel ti nedostajem, jel ti nedostajem. Jel svesna da gleda to, da gleda žena njegova. Strpi se, ima i malo mozga u redu, kaži, kajem se, žao mi je, ne bi volao meni da... U redu, brate, zaljubila si se, niko to nije rekao. Pa ako je suđeno, bit ćete napolju zajedno, razvešće se i bit ćete zajedno ovo. Sramota šta narod gleda, bre. Što bi rekla Ivana, nit brige, nit pameti. Šta da je radiš? Ja sam rekla njemu, ona ti je spremna bre u kuću da ti uleti. Ja sam je pročitala, svi mislim... Pa Maja, svi mislim Maša, luda, blesava, simpatična. Krije se i ispod toga... Opasan čovečuljak. On je spremna zbog ljubavi da mu upadne u kuću ženu da mu napadne. Nisu. Veruj mi, Jelena. Ovo sam sad komentarisala. Znači, kraj kad budem izašla samo sebe, znači, da dođem k sebi, da se sredim, da... Jo... I za ceo život sam prokomentarisala tuđe živote. Za ceo život. Dođeš malo naših briga i svega, još pričaš o... Idi bre, nego šta ćeš, tu smo gde smo, jebi ga, moramo da opravdamo taj narod koji nas drži ovde.